Iz Jugoslovenskog dramskog pozorišta ponovo uživo u studiju Prvog reda. Pratite emisiju Prvi red. I rekao bih sada kada smo videli ovu vest, odmah ćemo se nadovezati na priču koja sledi, s obzirom na to da smo u nedelji za nama razgovarali sa istaknutim glumcima koji su najavili nastavak hit popularne serije. Zapravo, šta će se dešavati u poznatoj zgradi sa poznatim komšijama i kakvi su novi zapleti, kao i šta je Olga izjavila povodom brojnih nagrada koje je dobila tokom ovog leta, ali i Nikola Kojo povodom svojih komšijskih odnosa otkrivamo u zanimljivoj priči na Žanđele. Jamino, ja ću da kažem samo, cela zgrada peva Radio Mileva. Nastavak Radio Mileve, priče o dobrim komšijama u Rankeovoj 12 je ponovo tu. Dobro uigrana ekipa je spremna za nove izazove, smeh, ali bude tu nekada i teških trenutaka. Ima to rano ustajanje, to mene muči strašno, što ću da razgovaram sa producentima, pokušamo da promenimo. Ali druge stvari su, naravno, brzina je tako, ubrzala nam se i planeta i onda moramo sve to da radimo brzo, a komedija je najzahtevniji žanar i ona traži, vreme, u stvari. I tu je, ako možemo da kažemo o nekim problemima, odnosno stvarima koje nisu sjajne, to je to. To je to vreme koje kad bi ga imali više, bilo bi super. Ovo su pravi izazove. Komedija generalno je, posebno komedije koje imaju neku završnu, poučnu notu, kao što vrlo često imaju ove epizode, kao što Modern Family ima američke serije. To su za mene pravi postavi gde ljude nasmijete, date im jedan mikrokosmos u vremenu u kojem živimo, a date im i neku dobru poruku, čipujete ih nekom zdravom mišlju koje mogu da se nose dalje u životu, ili deca koja, moje ćerke, svaki dan me pitaju kada će serije već mesecima, sede mi na glavi u stvari sa pitanjem kad će se emitovati Mileva. Jer očigledno su onda pronašli tu nešto što nije samo, nije samo humor. Ja sam i tad nasmijena, jedino što uđem, pa nekad je svaki dan, pa to rano, ja volim da spavam, to je, volim malo duže da spavam, sve me trefi u životu ono što ne, znate, obično ono što ne volite, to vam i dođe. Tako je to. Ali ja ne dođem ništa, nego samo malo samo, onda vidim koliko ima, bože, da ću izdržati, onda se žalim mojoj Lidi, Neveni Milovanović, kostimograf, onda kukamo malo tako, dok se ne razbudimo. Prvi kadar ode sve do đavola. Kad nas uhvati radost i ono zamajac, uhvatimo vrtlog, sve to. To je rano ustajanje, odlaženje na objekat, po bilo kakvom vremenu, boravak od 12 sati, pa ponekad i predstava uveče. Sa ovakvom ekipom, snimajući dani, nikada nisu monotoni. Red smeha, red suza i mnoge zanimljive situacije na male ekrane donose dobro poznati likovi. Kad imate neku kao što je Olga ili drugi iz ekipe, da ne pominjem, kad imate preko puta mreže vrhunskog tenisera, vi imate želju da tu lopticu vratite mnogo bolje i on vas, što kažu sportisti, takvi veliki, ne mogu da kažem protivnici, smo mi saborci, vas inspirišu da vi postajete bolji, da im nadgradnju pravite teksta, situacije, svega, i onda čovjek improvizuje, eto, želji da bi napravio nešto bolje, nešto različito, nešto posebno. Mi koji dugo godina jedemo hleb, mi se trudimo da nešto napravimo uvek novo, jer imamo jednu glavu, jedno lice, jedan glas, i onda je teško uvek biti različito u svemu tome. Vrlo često se, iznerviram se vrlo često, a još češće se i nasmejem sa kolegama kad je neko napravi neku improvizaciju, tipa ljudi koji su ovde prisutni. I to je uvek zanimljivo, to vas malo pomeri. Nekad ne možemo ni da nastavimo snimanje po jednom sat vremena dok se ne ismejemo kao ljudi. Kad se improvizuje namerno, onda to nikad ne bude duhovito. A kada čovek koji zna da improvizuje, kao što su Olga ili Nikola ili Cvele ili Brstina, kada oni dođu do
tog stupnja da improvizuju, onda je to urnebesno. Onda stvarno ljudi iza kamere, čuje se po neki smeh i desi se moment da je, recimo, zbog toga ponavljamo kadar jer se i mi zasmejemo. Mislim, te improvizacije treba da budu neočekivane i one kad su neočekivane, onda jesu duhovite i onda i mogu da uđu u epizodu ili u montažu. Iz tople atmosfere, iz te neke, da kažem, kolegijalne atmosfere, sve se može stvoriti. A kad toga nema, onda ne može ništa. Mi sami ne možemo ništa, mi sve stvaramo zajedno. Serija koja je vratila stari format igrano-humorističke serije namenjene celoj porodici. Njen najveći kvalitet su zapravo prave vrednosti koje promoviše. To je u stvari preduslov. Ja mislim da ta dobra energija koja se stvara na snimanju i koja postoji u Radio Milevi je preduslov da nešto zaista bude dobro. Ja sam apsolutno sigurna u to. Mislim, mi imamo fantastičan tekst, fantastična ekipa i sve to, ali da se ne slažemo i da nije takva atmosfera, mislim da se to ne bi ni prenosilo tako na vas. Ono što je veliki kapital ove serije je što zaista ljudi vole, mi je volimo. A meni je najveći kapital što je deca vole jako puno, tako da to nešto ima, nešto što, neka očigledno i naivnost i neka čistota, što, jer kod njih nema laži, nema prevare, nju ne možete da podvalite. Vrlo često se pošalje ta poruka humanosti, ta jedinstva, vraćanje ljudi ljudima, ono što je zaista zaboravljeno. Svi mi živimo u nekim zgradama sada gde ne znamo prva vrata ko je pored nas. Nekada smo znali sve spratove do, zavisi ko neko živi u peti ili četiri sprata ili u soliteru. Sada niko ništa ne zna, sada su svi zatvoreni u svoje sobe i svoje telefone, jel da? Tako da jedna od tih najljepših poruka koje ova serija šalje je to jedinstvo tih komšija, tih ljudi koji žive u tim nekim malim sredinama. A kakvi su oni kao komšije? Pa ja mislim da sam dobro, to morate njih da pitate. Ja mislim da sam... Ima. Znači, održi se taj duh. Jeste. Ima, ali ne na taj način na koji bi ja volela. Mislim, ne. Mislim, onako i pozdravimo se i zastanemo i popričamo, ali tako je, sve je to u nekom prolazu. Pa ja se trudim generalno da budem dobar u svemu nekom. Ne samo kao komšija, nego u življenju, u svom poslu i tako dalje. Tako da, ne znam. Još je rano za podlačenje crte. Kakav sam? Moja zgrada jeste uvezana i ima stanara koji su tu već godinama. Ima i onih koji iznajmljuju stanove. Međutim, ta deca koja dolaze na studiranje su ovde izrazito vaspitana. I u mojoj zgradi naš predsednik kućnog saveta itekako vodi računa. Pa i o zgradi i o nama, svi zajedno se dogovorimo, pokrećimo nekako iz doma, iz kuće, iz svog ulaza, odatle počinje lepo i odatle počinje vaspitanje. Svi živimo u nekim zgradama i sve to, koliko zaista komunicirate vi sa komšijama. Evo, mogu vas da pitam koliko komunicirate sa komšijama, jako malo sigurno. Da li ne sviđa? Mislim da je zato ova serija zaista duh nekih vremena kad se to dešavalo. Kad je bilo neke topline, kad je bilo više neke ljudskosti, kad je bilo više nečeg, mislim, prosto zaista, zaista ljudskog nečeg što se danas, eto, tako polako, nažalost, gubi. Osećaj pripadnosti i toplina koja je nekada postojala polako se gubi, a da ljudi toga nisu ni svesni. Pa ja mislim da nešto se čudno zaista dešava, ne samo kod nas, nego se čudno dešava i na planeti. Neka na zapadu postoji, već prosto to, vi to vidite i u njihovim serijama i u njihovim filmovima, postoji ta neka ohlađenost koja je nama malo i strana i čudna, i mi smo opet od onih koji, mislim, bi zavirili u tuđi tanjir, mislim, ali kad bi se našla tu neka sredina između svega toga, mislim da kod nas isto nastupila neka otuđenost. Pa postoji, ali nažalost, sve je ređi, ljudi su se otuđili, ljudi su stvarno postali, da sad ne mračim u ovom
intervjuu, ali postali su zli. Pa nestala je toplina zato što prosto sad je ta tehnologija toliko uznapredovala i toliko je otišlo, to sve dođe, voli te društvene mreže, ja nemam ništa društvenih mreža, baš sam srećna, ali dobro, ja pripadam to nekoj staroj generaciji, moje vaspitanje je drugačije, ova deca, šta će, ovi mladi ljudi nemaju drugo vreme osim ovog vremena, prema tome moraju da ga iskoriste maksimalno. Dakle, ja samo bi volela da se ta deca uživo viđaju više, da više razgovaraju ovako teta tet, jedan naspram drugog, nego da pišu po tim društvenim mrežama gde je ko bio, gde te fotografije, mislim, to mi je besmisel. Eto, tu se izgubila toplina, otuđili smo se, to su donele te neke nove tehnologije i novo to neko ludilo, ono, nema neke, ljudi toliko zaborave prosto i zaborave da treba da se posvete i deci, da treba da porazgovaraju, da se jedno niko nema vremena ni za što. Baš je surovo. Surovo jeste, ali baš iz tog razloga se moramo truditi da nešto promenimo.